ti sam ne zovem nutarna stijela da poigrava. Ozbiljno. Boga, pa ajte č, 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 č. Igra, kako je došlo do te udaje? Je li dogovoreno bilo? Pa kak i kroz prozor izišla. Zaljubila se? Ja sam sa Zehridom Rahmetovićem, kad sam došla za njeg. Kad sam ja šikovala jedan muharem iz Ligatića, došao, kaže meni Ramiza, kaže, daj mi makar mali prst. Muhareme, ako si to došao više, da mi nikad nijesi došao. To ja ne dozvoljajem, niću kad dozvolit, ne daj Bože. A danas gole hodaju i ljube se, grle se, u jedne samo momak ovako i pupak se vidi. Marko sine, a ide s momkom u Rašiku je. Marko sine, kad se vidi, reka pupak, skini gaćak se vidi pupak i šu... Pa ja, golo je to golo, skini sine gaćak se vidi pupak i šu... Eto, hajde pita, samo je da ovako umetnula i ovdje kao malo nešto na... Ja, to je sramota. A kako to da mi se dozvoli tako ščeri svoj ovdje? To ne valja. Imao Ramize? Ma ja se izgubio u ovom selu, šta je ovo? Ramiza, brža od mene! Selam alejk! A reki mu selam! Ja sam Šadi. Ja. Šadi. Ja sam Ramiza. Televizija Tata Brada Srebrenik. E, ma šta bolan? Što? Vama malo sjest. Nisi očekivala me, Havan. Kaki? Pa nisam se ni najavio. Ma sad ja išla jabuke, dol malo tukla divjaka i sidjela i došla i da jedem kad mene Hakija nazva. Jesam ja na pravom putu? Jesi. Hoćeš onda sjest sa mnom? Mami na moj kraj, evo moja kuća je van. Pa hoću ostaviti auto ovdje. Pa eto, jo, smeta kome? Ne smeta, ali moraš otkada vod moj Emir dolazi. Aha, ja ga ostavim ovdje u hladovinu, hajde maknut ću ga. Ima je vam hladovinu. Ima? Hajde evo da se pomakni. Pronašli smo Ramizu. Najstarija hudovica. Ja ga ubacim ono. Najstarija hudovica sela Milankovića. Je li ovo kraj puta? Ima još tam malo, ima i iša što je i... Pa je li prolaze vozila tam okay. Dalje? Pa ne prolaze, ali okreću sa svako evo da sad iđi. Ovdje je kraj? Ja. Aha. Evamo kad se okreću jedni. Jesam ja našao Ramizu koja? Jesi, hajde. Kako bi prezime? Đakmić Ramiza. Đakmić? Ja. Ramiza? Ja. Ima bujruma? Ima. Aaaa. Pitam svašta, jel da? Emir mi bio sin, sad u nedjelju subotu rezao drva mi došla. Cijepo? Rezao nije cijepo još. A kažeš nazvao te neko? Ni Hakija. Trgovac? Ja. Aaaa. Pa mi smo jaran. Vidiš što je rezao Emir drva. Maša, neće mi zime. Ja, vidiš. Sel,
Selam alik. Evo mi je sin, stariji od... Šadi? Hasan. Hasan? Ja. Jel najstariji? Ja, stariji, ja. A Emir mi je mađa. Ima sestru, starija Albanović. Koliko imate djece? Troje. Aha, mašala, maš. Ja, hvala, da su zdravi živi moji, pa svači na svijetu. Ja, cijepo, druga, malo. Jedan je narezao motorkom, drugi sikirao. Ja, pa i opet će Emir doći nedelju subotu. Ano mi malo u kuću, nekako god mi je. Ramiza, ha? Je ovo tvoja kuća? Yes. Nema visočije kuće u selu. Baj. Je ovo najvisočija? Veli. Nema druge nigdje? Ima, evo vidi. Ne, na brdu, na ha, najveće, da. Najveća tačka. Da. Kaže meni, hake, reš ti moć, kaže Ramizu, stić, ona kaže brza. O, brza, ko smo lanicu mjeta na koljene do nas. Jes malo vruće, a vidi, čije su čarape? Moje. Vidi. Ja hoću kupit. Ne, ja ću te dat, nako. Hajde dobro, hajde dogovorit ćemo se. To sam jutra oprala i odšla jabuke brala. 79. Broj kuće. Ja. Poznata je. Ona je već poznata, ja sam shvatio da je ona najpoznatija u selu. Vidiš, ja sam počela jest, gdje sjete? Pa de, hoćeš da sačekam? Jo, jedan. Hoćeš jest da sačekam? Ja sam jela, ali nisam diva sudija, vidiš. Pa de, nije ti zahmet, nije ti zamjert. Eto, sad sjedi, pričat ćemo i jest. Ovo je rane. Vidiš, nje hata ne vodi kaj. Kaj očno, smijete se mi je. Hajde, nema veze. Uf. Ovo je rane. A to ima netak. Hoćeš ti ovamo, ja ću nas kemuju. Hajde ti tamo. Lakše mi radi kamere, znaš. Samo da spodim. Može. Ja. Tako. Nisam rad, vojtra. Hoću rano dađem u jabuke. Hasan ostao. I odšla ja u jabuke, ja sam išću ništa rodo. Gdje je tu? Evo, dol. A mjesto dol na ulazovu, evo? Ja, dol. Ko? Ja ovako, ja rane. Idi se cestom, dol na glavnu cestu. Prema Olovo, evo? Ja, prema. Prema Zavidovićima? Prema Zavidovićima. Ja. Aha. Sa Čuništa. A Čuništa? Ja Čuništa. A, da. Prošao sam s autom, prošao sam jednom, nisam snimao ništa tu. Ja, nisam ja išću ništa rodom. I da ti kažem, ja nisam zapamtila roditelja. Ne znam kome je rodio, ne znam kako je mater i babu voljet. Al hvala Allahu, dragom, po hiljadu puta dao mi je do sad sve dobro. I na faku šrekne me reće živo, zdravlje, sve, imeni mojoj djeći. Eto, jesam ja upala kad išla na traviju, koljeno je ovo slomila. I sad nećem smolanicu. Obloge? Ja. I eto, eva, kućorapam, hodam, pape, obujem, opanke i hodam. Eto, onda, ja, u nas jedna fatija ovdala, ona je Milankovića, Čuništa sudala. Pa kada je cura bila, ona meni plehne me po ramenu, Ramiza, svaka tebi čast. Ti nisi roditelja zapamtila, a niko ti nije riječi rekao u selu, nisi ti kome riječi rekla u ružne riječi, nisi šta ružno uradila, pa me seba plene po ramenu. Pa kad se razboljala, ja otišla, bila u Čuništi. Ja se spitaš nju, kaže ona, mjesto ti Ramiza, rekao ja. O, nek se došla da se vidimo, Fatija, rekao, da ti dragi Allah da što je najbolje na svijetu. Tvoja je rukom na istan na ramenu, istan. Rekao što si mi se vikala, to nisam zapamtila roditelja, nisam se nikad ni s kim svadila, ne daj Bože, nisam kome ružne riječi rekla, niti je ko meni, nisam kome zlo pomisla, niti kome zlo misli, nikoga mrzi. Svaka čast. Eto to ja kažem, eto i treba ljudski da dragi Allah zna za te i ti za dragog Allaha, tako. A koliko si dugo ovdje u selu? O, s čovjekom sam živjela 53 godine, a 19. se godine udala, išću ništa osoba. A sad ima 84. Ja sad 80,
Ja sam 38. godišta. 84. Ja, pa ja vićem, reko ću vam sebi 38. Kako ko god ne iđu, a godišta ne iđu. Kaže, sadika vam je jedna rodica. Ma kaže, pa hoćeš, pa kako god ne iđu, godišta, reko ne iđu. Kad neko rekne, koje godište ti meni kaže, koliko ti godin ima, a godišta ne znam, reko. I onda, vam Hasan Đakmo, rahmeti, skoro i on umro, bio u bolnici, a ja dolu čuništim bila. Kad je oni umro mu u Asifa, brat u Njemačku, i dovukli ga rizvo. I oče, kaže, on meni, ni Asif, Ramiza, kaže, znaš šta ima nova, reko, šta, lame vod žin. Ma reko, šta si ne? Kaže, pitao Hasana Đakmu, kaže, goru ambulanti, kaže, zate. Hasane, kaže, kako je naša gora Ramiza? Kaže, ima dobro, ona naša, kaže, prva komšinica. A ta žena, kaže, nikad nikog nije ružno spomenula, sam nas kijem stvarno kako je došla, kaže, iz Čuništa. Eto sam te Hasana i upitu, kaže. Hvalio te. Eto sam te Hasana i upitu. Onda kad ja štjela za svog zedara, mjesto nam u dragi Allah, da, lahko zemlju, lijep zemlju, niko mi nije dao za nje, niko. I ja došla, imam sestra, kad je došla, lajeram sa i njoj. Kaže, sine Ramiza, sve ti lezi, spavaj, hodaj, nemoj ratu, mrijećeš. A sine Ramiza, radi pa i madi. I ovako činila, imaš te zemljice, neko udar, nemoj mi gleda da moraš rata, da neće, da neko nakon pjeri graha, a da ti ne imaš. I je tako, i mene sve nam, hvala Bogu, mogu još hodati radit. I radi. Ja sam i pekla za slatkog ispekla i brala vod mi rodila jabuka pred kućom i sve. Boga mi moram priznat, ja sam se oznojio za tobom. Ode ti sa štapom ispred mene ko metak. Šta bi bilo da nisi koljeno povrijedila? Ne bi ja te mogo stići. Moram pohvaliti. Eto, hvala Bogu samo. Zdravlje, zdravlje. Ja, zdravlje. Do sad nije da, a sad samo dragi Allah zna šta će biti, kako će biti. Pa ja evo reknem u noći, znaš, dođe mi tu hafli, mene i Hasan u Sarajevu. Pa ja reknem, rekao, ma što ja, rekao, što to be jarbu me štapila, što ne umrem, što živim, kome bez zvijezde živim, pa iću Ramiza, to je grehota. Pa dragog Allaha zamolim, dragi Allah, ako je to grehota, Boga te oprosti mi. Ali to sebi govorim, ne govorim nikom drugom. Sebi govorim. Ma ja. Pa ja. I onda je dole jedan hidajet, ja pošla dole za selo, kaže Ramiza, rekao, šta je i on? Kaže, svakad mi kaže, nam pa nešto. Oj, opet me laha mi žignu, Marko, da mu nisam šta materi rekla, ja bibi ženi. Ma što reko, sine, i dajete. Što kažeš, radi pa i madi. E tako i jest Ramiza, radi pa i madi. Kaže, svakad mi nam pa nešto, kaže. Samo znači sebi što napraviš, iskućiš. Ja, nek imaš da nisi dužan i boriš se da nisi dužan Marke nikom. I kad umreš, ne znaš li kad ćeš umrijeti. Ispričaj, Mati, ono, kako si dala, kad nisam ti ono jednom rekla, šučur, Allahu, hvala ti, Allahu, kako? Pa sam mi smijao, da. Ja hoću, reko, da reknem, ma da, hvala ti, Allahu, da su zdravi i živ, reko. Pa od meni smiju, no, šta je rekli, što sam ja rekla. Izletilo. Pa priletilo, malo, nije to ni. Šta ćeš? Ramiza, ko te je odhranio? Amidža Ahmo, Allah mu rahmetila, bilo nas troje, ostalo najkadira, sestra mi, Allah je rahmetila, cura umrla. I uzeri, brat mi, on je skoro umro, ima 2 godine, ne imam, u 90. godinu umro. I nas troje, ostalo imali trojicu Amidža. I Amidža Ahmo, rahmetila, sa trojici, ode Amidži Avdi. E Avdija kaže, hajmo uzeti po jedno, kaže, dijete, nas trojica, troje djeci. Kaže, hoćemo, kaže, zemlju im prodavati, kaže, hraniti. E, nećete, kaže, ja ću njiha sve troj uzeti. Sve troj, i on je nas sve troj uzeo. Odhranio. Ja, odhranio, kad moj zer, Allah mu rahmetila, pošao u vojsku, onda se zer oženio i mi prišli u svoju kuću. Amidža dao vama vašu zemlju. Ja, nije nam ništa, samo što je rekao zeru, Allah im rahmetila, Amidži i zeru. Uzeira, ima jedna njiva rana serišta. Uzeira je brat. Ja, da, rahmet. Da. Kaže, Uzeira, hajde, kaže, tvoje sam roditelje, kaže, i sahranio i prije se zekijati davali. I dao im oba dvome zekijat i vas odranio i sve. Hoćeš li mi dati vas serišta, evo u njivu, kaže.
Kaže, uzima, hoću Amidža s halalom, kaže, opet sedam njiva, gdje ti još Amidža uzmi, kaže, neću, Boga mi sam ja hoću, evo njivu, kaže, selišta, kaže, e to, to, e. To je sve što je... To je sve što je uzao nama, troje nas odhranio. A koliko si imala ti kad si ostala bez njih? Pa nije bilo ni dvije godine. Mala. Pa ja. Pa šta je, jel su rekli ti šta je bilo im? Pa umrli uzrat oni. A drugi svjetski rat? Ja, ja. Da, da, da. Rat bolje, jel? Pa kad ja svog Hasana rodila, pa baba mi je rahmetli strina. Ha? Jel rahmetli djed, babu tvoje, poginu u rat? Nije, umrli su oni oba dvoje. Razbolio sam, on je na pruzi radio. Ja na pruzi? Ja na pruzi radio. Ja, ja, ja. Jedna baba došla, rahmetli, kaže, Ramiza, kaže, nadi svog babe Hasan. Kaže, to mi je babi ime Hasan, znam, rekao baba. Kaže, on je na pruzi radio, nije vakta, ostavljen je klanju. I on se razbolio i u Zavdoviće ga odvukli i doli umro i došli ga i ukopali. Et, a ima ti tudika u selu, razboljala se i umrla i et. Ja to 19 godina živjela i udala se i eto ovdje svi živim i et. Kako je to bilo to vrijeme kad udaje? Kako je došlo do te udaje? Je li dogovoreno bilo? Pa kak i kroz prozor išla. Zaljubila se. Ja sam sa Zehridom Rahmet Čaškom što sam došla za njeg. Nije mi dao niko. Amidža, eti, baš nam se ohranio. Mi ovako sidjele ko mljenje, ko mleko kurze, sve onda ođe skrabitne čom evako, a mi se poredale. Kaže, hađu stani, hađu stani. Ja ustamo, što mi rekao, a jedan mi rekao, izobjeta doći Ramis da ašikujemo. Kada naj, on, jebote, čas čačin, kaže, bolje ti je biti Halilova kuja, nek mu je džak mesna, kaže. Nećeš, kaže. Ne, a ja se nije Omerom ašikovala zglavišna, a Omerovom babine Halil. I on mene u svoju kuću učera, Amidža Ahmaramet. I ja tamo s Fadjom i s curkom, i opet je Zehri došao i mi ašikovali. Onda ujutru rekne Fadjel, kaže, baba, nemoj više Ramizin nikad riječi da nisi rekao za Zehrita. Opet je, kaže, ona šnji mašikovala, džabe je, kaže. Ne mereš spriječiti. I onda je tako mi, kad oni došli, Sifet Rahmetlet i Avdo i Zehrit, hajde, Zehrit čovjek mi, hajmo Ramiza, hajde ti da se, sad mi uzmemo, neće sad to van nikakvi, hajde. A hajde sa mnom, onako, rodicami, na primjer, evo je ovdje ona, i njoj je 80. Maša, živa je. Ja. I onda ja, šta ćemo, rekao, ima mi hajda na konaku, kaže, a da, mi će joj. Hajde ti, kaže, ja ću hajdu odvest, kaže, materi gor kući njezinoj, pa kad se ja vratim, a ti Ramiza iziđi, kaže, na prozor i ti, oni donijeli ljestve na prozor. I mi je tako i dok hajdu odveo, a da ja nižljestve i došao Sifet i Zehrid i Avdo i krenulo Milanković. Eto kako su satovi bili. Jesi imala poslije problema s Amidžom? Nijesam. Pa ja sam živjela s bratom, a sam je Amidža očila u svoju kuću, ne znam, u moju da, da. Neću. Ali nije se ljutio poslije, jel se ljutio? Nije se ljutio. Izmijerili se malo. Ja znaju da ne me, tako je bilo. I stvarno, danas je meni čudo. Prevak narod ovo, ono, dvoje djece imaju pa se rastavi. Kako mogu živjeti dvoje djece živjeti i rastaviti se da su djeca sjeroćad? Niko ne zna ko sjerota nije, samo ja znam i ko sjerota ostane. Kaže, ima sve, ima sve, nema matere i babe zajedno. Nema ljubavi, nema... Nema ljubavi, ja. E to ja kažem, a ja mene moj zeri da mu dragi Allah da lahku zemlju lijep dženet. Nikad nije ošeno, nikad nije zasovo, nikad nit mi za familiju zakućio, ništa je baš nam i sad bila u nedjelju i Emirova šći snahina i Emir i Maliki i snahaviće Medina, kaže, ja sam kazivala, kaže Ahmi, kaže... I Ahmov, moj bratić, kaže, tetak je, kaže, ko naš dženet zaradio. On bi dođi nama svašta donesti, svašta, a menu zera lamo, načle dao koma zemlje, miraza, znaš. Pa ja njem reko, zerde dao nam je zere, ko koma zemlje, kaže, ma ženo, ne bi ja uzeo to od uzera, ni od uzereve djece, nema te sile, kaže. Nema te sile. Ne trebam. Ja. I snaha viće, kaže, on kad je umro, a i on je štio popi, znaš. Kaže, 1000 maraka je u kuferu mu bilo, on bio lovac. A ja nisam nikad zavirila kufer. A Emir nam bio u Tuzli u školi
I onda damo, ono, prije bile hiljade, damo hiljadu kad donese, kaže, baba, ovo meni mnogo, dajte meni manje para, ako Zehride, podaj manje para, ženo, neća da su moja djeca bez dinara, kaže, negdje. I Hasan mu je rekao, kad je rezao drva, kaže, Hasan, čija od cigara ispala? Kaže, Hasan, tvoja baba, nije. Hasan ne puši, ali ne smiješ nijedkog zaiskat, kaže, te će dat babo para da ti kupiš cigara. Bio je ponosan. Ponosan, kaže snaha. Ono, nema nigdje, vidi nešto, 3 komada zemlje kupili i opet mu para propala i na zemlji svoje ono 10 marki. Ono 10, jel, hiljada, kako ne znam. Da, da. Kaže, no mati, evo da sam se ja i Džema u Tuzli potpisali, evo je Inja, pa djera, koji mi reka si ti u banci, promijeni te pare. Ne mere, mate, ratne su ovo pare. Gotovo. Ja, ne mere, kada je propale. Što su nekad bile, bile su. O, i zato kažem što sad uzmu se vži... Ma treba, muško je starije u kući kako god je. Kako god je muško je starije u kući. I treba fino, i ja sam se sa Zerdom rahmetli, ovako se svađa i napre po riječi. I on ode gore, ode evo gore. I dođe, progovorio, on se odljutio. Mi se znači to ljutimo. Nije ko sad, jel da? Nije ko sad, rastavio se. To je hota od dragoga, laha i sramota. Djecu ostaviti. Hajde, ako nema djece, nema. A djecu imate, rastavi se, to je grehota. I onda da oprostiš i to. Kad sam bila, što sad... U mene, kad sam ja šikovala jedan muharem iz Ligatića, došao, kaže, meni Ramiza, kaže, daj mi makar mali prst. Muhareme, ako si to došao više da mi nikad nijesi došao, to ja ne dozvoljajem, niću kad dozvolit, ne daj Bože. A danas gole hodaju i ljube se, grle se, jedne samo momak ovako i pupak se vidi. Marko sine, a ide s momkom u Rašiku je, Marko sine, kad se vidi, reko pupak, skini gaćak, se vidi pupak i šupak. Pa ja, golo je to, golo, skini si negaćan, se vidi i pupak i šupak. Eto, hajde pita, samo je to ovako umetnula i ovdje kao malo nešto na... Pa ja, to je sramota. A kako to da, mi mati dozvoli tako ščeri svoj ovaj? To ne valja. Dim je... Šalovi... Tradicija, tradicija. Ja, tako, kad smo išli mi dolu... Dolgo su para, pa mi jednak igrali, kaže, meni jedan čovjek, isto moj Emir, sin. E, kaže, ja ću kod tebe poigrati, ti si meni, kaže, ko moja rođena mati, fin ti kad, fine ti cipila, fino igraš, ušalit ću si, hoću kod tebe poigrati. I ufati sam igram, mi se roda iskola, moj Emir, kaže, hajde vam, što ćeš tude? E, rekao, neće se ufati, imao mi Emiru, sin ime, rekao, sin. Ko da je znao, jel da? Lijepo, Boga. Pa, je, ja. Si zapamtila unučadi, praunučadi? Pa, imam unučadi. U Emira ima Petar, ima u njega dva sina, Ali i Isa. A u Emira Međida, Melika, Medina, Abdul Međid, Abdul Mali. Maša, ja. Ja sve, udale se dvije. Mlađi od mene, 8 godina, 72. godište, Emir. Da, da, da. Udrce, zadata ste nama o ženu. Ima petro djece. I odnosno, ima ja i... Udati, Međida, udata, Medina, ja, udata. Ima po dvoje djece. Praunčad? Ja. Maša. I Međi se oženio i on je tako... I eto, još ima Abdul Malik s njima. Jel majka uvijek ovako bila? Pa ja. Ono, kak kažu, čigra, žila, hvala, vesela. Hvala, la, uvijek. I oštrog jezika, oštra je. Nijesam sad nikad niskem svađa. Nije, nije svađa, nego nema pardona. Ne daj Bože. Bez dlake na jeziku. Kaki. Boga mi. Samo hvala dragom Allahu, po hiljadu puta što mi je do sad dao, kažem. Fin živa, zdravlja, na faku, berećet, lahku starost, ili pamet. Sve do sad, pa ovo sad znao, dragi Allah, šta će mi biti, kako će. Kako zdravlje služi sad? Pa, dobro, alhamdulillah, ja i sad pletem. Pape, šara. Vidio sam čarape, eno ta napolju. Vidio sam i... Kaki, imaš prelo, evo, vrelo. A, znala je mati, prije ste brilona i tkali nešto, mati. Ja tkala ja i sve. Jesu i gobleni tvoji? Ja. A ovo pokre... ovo, kak se zove ovaj... Je li ovo tvojih ruku djelo? Nije. Baš nije.
evo, hoćeš li ćorap, evo, da ti dam s halalom. Eto, ja bih ih platio. Nećeš, nećeš, s halalom ja dajem, Boga mi. Znaš, ja pape pletem sve. I ponesem po četvere šaran. Kad ona meni, i kad jedna žena u visokom odšla je unuk Medini, kad jedna žena hoće da plati, neće. Kaže, oj, volim ih, kaže, u džamiju obutne kišta. Pa zar to nije rekao se vab dati pokućit? Zar nije se vab? A gdje će ovako sidjet? Evako. A hvala Bogu, ruke me ne bole. Ma, vidim, maša. I mi zabava, ako ja sjedem i palim televizor, evak, sjedim, pletem, sam što na naš jezik priča. A ja ne umijem no čitat brzo. Ja, ne može se stići. Moj ne čitam, ja ti je drama i se. Ne može se stići. Ovo je domaći. Domaći. Neću ja pitat ima li naš kanal, nema. Sad. Pa ima, gledam ja na vas. Jel, beha to, komša? Da. Moja TV, evo. Pa onda ima tata brada. Pa ćeš vidjet. Ima tata brada onda. Kako brzo ustaje i sjeda. Ja, čini mi se, kad ustajem i ono, ja uknem. Oj. I sad me zovnu tam na stijelo da poigramo. Ozbiljno. Bogam, pa ćete čič, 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 čič. Pa ovdje da igram, i sad. Jedino što noge malo. Sam me, evo, vodika, evo, mene. Ma kako ona ustade s kreveta, skoči. Evo, mene čini se ušćaklo, ja sad da bi ustao, ja bi ja uknuo. Bogam je ustade, ko, baš je. Alhamdulillah, sam hvala Allah. Evo. Ava. Ima, pa mati, znaš, šta ti ovaj momak čovjek priča? Tata brada, ona što ti je rekla... Šutim ja, evo, zna broj na pamet. Evo, gledaj. Zna broj na pamet. Ja petiskujem, to me moj Emir kazao, sve šta ću... Evo ruka, Neno, evo ruka, svaka čast. Evo mi kolege, Adnana tu je na ekranu. Da. I njegova priča. Eto, mati, vidiš na tata brada. Ona biži, neću. Pa ja ćeš u sok, kasno sad. Čuje. Molim. Kaj makar da popio. Popio sam, može sok ili vode. Može, vode. Da, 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 da. Boga mi, zato sam... Ja ću. Evo, evo, ja u ovom krivu da se napravim. Opa. Pa ima isu ovdje mu namiju. Čekaj, nemoj u etu. Evo, evo. Ja u etu, tam crveno. Aj, sve jedno. Ima isoka, hvala Allah, da je dano dobro, da imam u kući bogatstvo, da, ali alhamdulillah. Ne treba patit, ali bogata si, bogata djecom, sad, zdravljem. Ja, zdravljem, sad nisam dužna nikom Marki. Reknu, ihra mi za umrla dužna. E to se treba svako boriti, da nije dužan. Hej. Svak, ja sam gasio tonove, ja sam gasio tonove. Podaj mu soke. Eto, ko ćeš imam i kave, Boga mi šeće. Hvala, ne mogu da si živa i zdrava. Svega, eto, ima, samo. Hvala ti. O, Bože, dragi. Da kažem, hvala što godi. Ljudima, što je, na primjer, dao sve na svijetu. I zdravlje, i život, i sve. To je dobro. Sam vjerujem u dragog Allaha i... Alhamdulillah. Alhamdulillah, dobro si. Ja. Ja ponekad kažem. Stavit ćemo Allaha, znaš. Pa nema šta, nećemo mi. Žena je, pa vi, pa svako svoju vjeru, svako ne. Ona ševala, evo doli, ona ima. Ima pravo svoju vjeru. Ja, pa ja odijem s njom. Pa ona, jednoj ženi umrla je Fatija, Fatuša, i ona klanjala i poštovala. Pa rekla ševala, kaže, ma, jes, hvala Allah, eti kora miza. Sam hvala Allahu, hvala Allahu. Pa jes hvala Allahu. Ja, jedno je Bog i Allah. Jedno te isto. Pa jedno je to isto i to ja kažem. A ja sam naučila hvala Allahu i eto. Pa vetne mi nekad hvala Bogu i eto. Glavno, ako sam dobro čuo, kažeš i sad zovnu da se poigra. Vi sad me zovnu, vam sjelo na srijedu. A imate, to i sad se održava, znači. Ja. Samo za žene. Samo žene. I onda, a ja uzmem, stegnem, dobro, koljeno, evo, šalite me, ja ne mogu sidjet, a da svira, da ja ne igram. Ne miruješ? Ha, i Bog me, ja igram s njima, i one mene sve elva i sedja, sve kad je ovako, Ramiza, dođi nam da poigram. Svak, ja. Mi zanadla sam s tim sjelom, a vidi, čuo sam sad tamo informaciju. Od njih, od njih.
informacije. Evo, kod da si mi pročito ja. Misli. Znači, ja sam dobio informaciju, kaže Ramiza je najstarija žena. Ja sad Ramovca dolima. Eto, nisam znao. Ona ja godinu od mene starija. A ima, znači, starija. Ima, masa godinu starija od mene. Ona je zvukotića. A je li istina, 50 i nešto udovica u selu? U našem vam selu. Po jednoj selu, ali... 19 godina, udovit, osim tam Hođića i Radović. A u svim, Milanković, kako? Milanković ima čitavim 50 i nešto udovica. Ja bio tam sa onim starim Huseinom. Ja. On i njegova Hanuma. Ja. Evla, pa tako pričaju. Boga mi rekao, Huseine, nije tebi lako. Ja. Sam među 50 i udovica. Naki, džakma naš, i on je udovaci. Ja. 65, 70. Da. Ja. Boga mi nije. Ali drago mi je, evo, kad si mi sada spomenula, je to sjelo, je to se održava, tradicija. Ja, i sad to tam sjelo bude, igraju. Ništa, ako je to žensko sjelo, žensko. Ja ću poslati kolegicu, nek snimi. Ja, i ja. Eto, jedno sjelo, nek snimi. Ja ćeš, ja kažem, evo je svjetla obraza. Niti je brazobrazluk, to da oprostiš ni kurvaluk. Da. Žene sjede, smiju se, šale se, poigraju, zapjevaju i sve. Naravno. Eto, to je svjetla obrazar ko koje vozimo odu. E, cijelo. Ali nema onih ko prije, jel da je ono prela? Ja, oni mi prije sam na sjelo, iđi svukudi, hoda, igraj, pjevaj, umbarećima dole, umbareć i sve. Ja, što jedna žena u nas u Čuništima na Crnoj rijeci, bila s Crne rijeka, gdje je Crna rijeka? A ja cura bila, ona imala troje djece. Pa bi ona me do mojoj snahi, Allah je rahmetilat i Hasni i mojoj snahi. Behija, gdje mi pošalje Ramizu? Neki dje nek mi pomogne djecu nosit. Pa bi ja njoj pomozi djecu nosit na Crnu rijeku. Ona bi mene zovne, i sad njezina djeca mene poštuju, gor upošti ima. Naću ja na kartu, naću na kartu, ne skiraj se. I upošti, ima Idris gor u olovu. I on mene, ma kak, ja došla, o Marko, gdje je Pemđa, ja došla da ja mjesečno platim struju, telefon i lijekove, sve. Oj, kaže, otišla, evo zovne poštara, nemojte nam izine, kaže, davat, kaže, Pemđe vrate. Sad ću ja njoj pare dat, nek se, kaže, najpodmiri, nek to on pouzima. I hvala Allah, ljudi me poštuju, poštujem i ja, i ljude, i narod, i sve. Poštuju, Boga mi, svi su te pohvalili, kogod me je poslu uputio tebi, ja, sve je lijepo rekla. Svjetla obraza. Jest. Ja kažem svjetla obraza, smijemo tičku, god hoću svjetla obraza. Kod Hikmeta, kad sam bio svratio, naišla jedna kona, ne znam joj ime, kaže, odo ja, kaže, gore kopat krumpir, kaže, sad će sigurno i Ramiza doć pomoć. Ja mi je rekao, 80 nešto godina. Hoće, kaže ona, kaže, i sad sve može. E, sve ja. Pa evo u mene Emir Vol dođe. Pa, sad sam ja platila onaj dva traktora džubreta 100 marki. A lani, sjelo, dala 50 marki što se uzoralo, 4 što se sfrezalo. Pa jel ti to sve obrađuješ? Pa ja i Emir, sin mi dođe. A okupam ja u obje ruke. Paša. Ja ponesem jednu stoliću, ponesem na njivu i kopam, sjedem, odmorim, onda rope sjedem i onda rope kopam, sve tako. Da te ne ureknijem. Ja, da te ne ureknijem. Kaže, što kada ne platim, što ću plaćat, hvala. Kad sam sposobna. Ja, ne bole me ruke ni leđa. A šta sam drveta, ja i Eva Hajra iznijela, išu me u Čuništem kad smo cure bile na sebi. Pa vlake vukle, pa sve, a eto, hvala Bogu, mene Bog dao. Nije se slomila. Ja, eto Boga. Sam kažem, dragi me, Allah sad čuvao i poživio. Amin. Eto, jes Boga. Amin. Kaži dan danas. I danas, da. Dan danas, kazi, kupnja tamo. Ja idem. Da. Ona ide pomoć komšinicama, tim konama i ramcama. Ja. Zaleti se, znači, zača se. I u mene jedna žena je vikala, ej Ramiza iđe, kaže, da kaže kavu popije i da ruča, ne idem Boga mi. Ja idem da pomri kad hoće kiša, a znam gdje se kupi. Ode mi grablja i krenem pomoć. Da se ubrza, ja, da ne pokisne. Ja. Ako se vzor timka, jedna Bjeličevka i Haris, Bjeličevni upošti gori. Mi smo uvijek, ja u njiha gori švestor, ja džubre mi nudavali, kad ja sam 4 krave prodala. Pa sam ovce imala, pa konja. Evo Hasan kaže... Pa ti kaže, si istoku znači država. Jo, pa Hasan kaže, mama ti kaže, prodajte konja. Kaže, sad sam se ja zaposlio i babo. I prodali konja. Ja sam 4 kraja, a danas ove žene,
nemam računa krave držat. Kako da nema računa krave držat? Cišta prodaje, kajmak, mlijeko, sve. A u nas kad tele zakolješ, ako ti ko kupi kilu dvije mjeseca. Nema, nema, kaže, više kajmaka i sira u selu. A sad ima, ima još žena. Ima još malo, jel? Ima, ima, vam zada, evo dolu, lelva i vahida i... A ima, znači, ima. Nema ko što je bilo. Nema ko je bilo, ja. I zato kažem, i što se u nas jedan bio ženio, Erni se dolu, zenjilo, voda se iz sela ženio, a on Hrvatskoj radio. Dođe je noć, dađe je kava, dje, da jedemo. Ona hajma kaže, kao čaši malo s tobom da ziđem, odu je noć, kad drugi put, opet nema. A on, sad sve svoje pokupi i tvom ćemo babi na konak. Ja sam se ženo ženio kad dođem da jedem i da kahu popijem sve. Ja sam sit suhe hrane. Sit, ja u Hrvatskoj radim, a u Sarajevu, i kad je stan uzdo i nabavio sve, a ona sam se ide, evo, crtala, gledat i televiziju. A treba makar... Kritičar, kritičar. Ja sam njem rekla, Erni se dajem ti ruku kad se tako radio. Tako i treba svaki. Kažeš, Erni se, evo ruka, jel? Ja, brate. E, vala, evo ruka, i od mene, da si mi živa i zdrava. Ti svako na svijetu. Svako, ja nisam nikad nikom zlo pomisla, nikoga mrzila, nikoga mrzila, ne daj Bože. Hvala te. Ja, dragi Allah za sve. Kako si me dočekala, izašla u susret, ugostila i pričom počastila. Ti hoćeš jesti, ja ti jesti. Ne imam ušta. Ne imam ušta. Ne mere kad svi častite. Te išta još malo. Ne mere, ne imam ušta. Eno mi stoji još pita u autu, još nisam pojel, ne mogu da je pojedin. Jel je ta duša? Živo sam došao, kolač, torta, sok, kahva. Živi bilja ko bol, da im se letela 100 godina. E ti rahat i vesel. Dobro ti ovo selo, svi su, svi su pravo gostoprimili. Pa ne ima, gdje god sam ušao, ljudi. Ja, u nas je fino. Red, red, red imaju. Ajmo vode, hajde pa ćemo da dolamas. Ajmo. Moramo, mogu s tobom voda. Hajde. Da, da. Ja se ne ti udu, ni to se okay. Pođu. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.